te ne, da se razvajate, ne znači da ako neko nije rođen za priču, ne znači da nije rođen da neke ideje i tako dalje, smernice. Što se tiče, naravno, što se tiče, meni je drago što ste me pozvali, nisam znala šta ćete me pitate, lupala sam gluposti, dogovor je bio da se zezamo. I da tako priznam da, za lavabo. Da priznam za lavabo, da. Nije, ja sam rekla da i to nije, ne, ja sam rekla da to nije jako visoko, a da preferiram tuš kabinu. Tako da, tu smo se stvarno zezali. Nadam se niko nije uvredio, osim naravno Marijana mi je prišla i rekla mi je za ono moj komentar što sam rekao da devojke vole da uzimaju, evo smo došli možda, da devojke vole da uzimaju nešto moje, to sam mislila na Lunu i na sve one devojke koje su dolazile ovde i one... Pa možda je bilo pričano o tome pre toga, ali... Ja sam rekao, opet si ostala bez dečka u sprdnji. Da, i ona je... Pomirila se Filip...